Onda ćemo vidjeti. Možda neko ima zadatak, možda nema. A ja sam uvijek normalna, za razliku od ovih nenormalnih. A što treba da sadnemo neki? Nismo. Neki se šta treba. Možda vas se uveravam, ko zna. Puno. Gdje je pola, gdje je trećina. Vidi ovo, ne vidi. Trećina. A šećer? Trećina je to. A šećer? Šta? To oni kupaju. A nisam ja sa njima. Brate, vrata. I to kad sam čuo, boj. Ma kak' jo. I to u istoj turi. Ja mislim da tamo šteluju, brate.